Nikola će nam postavljati pitanja, a ako pogrešimo, mi ćemo morati da pojedemo kašicu hrane. Prvo pitanje. Neki meseci imaju 30 dana, neki imaju 31, koliko ih ima 28? Ja znam. Pa svi imaju. A ne! Ja mislim... Maja i Aleksandra jedu. A ne, pa da! Sanja Pa ne. moguć. Svi imaju, ali mislila sam bukvalno ono... Samo jedan mesec ima 28 dana. Ali svi meseci imaju po 28 A ti si dana. pitao, svi meseci imaju... Ajde jedi tamo ti, ili izvlačite brojeve vas dve. I odatle? Da. Kako ono? Znaš da sam već čula za ovo, ja da... 2. 4. Odavde. Znači, Aleksandra, ovo meni je ovo. Ne smo ne bavili. Sad skupite te brojeve i vratite mu. Ćao! Dakle... Kako si to? Ne udariš u pozadnju. A kako ćeš tebe da bude? Puno. Dovoljno veliko. Ajde. Nije loše. Meni se ne pisa. Mogu, kao da idem červeti. A ja ne mogu červeti. Ako bi vam doktor dao 3 leka i rekao da trebate svakih pola sata popiti jedan, koliko vremena bi vam trebalo da popijete sve 3? Čekaj bre, ako mi da, ako doktor da. 3 leka Dobro. i na svakih pola sata po jedan popijete. Koliko vremena bi vam trebalo da popijete svi 3? Sad. 2 sata. Pa... Sat vremena. Pa čekaj. Jedno popiješ odmah, drugu za pola sata i treće. Ajde, Ako si rekao na početku, ti si rekao da nam 3 leka. Da, i na svakih pola sata po jedan. I na svaku 3 sata po jedan. Pola sata. Pa dobro, pola sata prošlo, popijem pola sata prošlo. Nisi rekao odmah. Jesam rekao, odmah možeš da čuješ. Pa nisam čula. Ne čujem, ne mogu. Ne stvarim. Okej. 4. Opet 2. 3. Ja se nadam da je nešto normalno. Ja sam 4. Isto. Da. Nema veze. Jedi opet. Ajde. Meni treba. Ajde, jedan. Ajde. Čekaj. Ovo je kao... Džem. Koji je ovo?
Ako uzmeš 2 jabuke od 3 jabuke, koliko ti je ostalo? Šta će ti sad kaže jedna, ti kaže nije. 0. Le, ako uzmeš... 2 jabuke od 3 jabuke, koliko ti je ostalo? Imam 3 jabuke. I uzmem 2. 1. Ostane 1. 1. Tebi, ošto si ti uzela 2, ostalo je 2. Da, ovo Čekaj, je... sve propustila sam... Ti si uzela 2 jabuke, Da. znači tebi je ostalo 2. Ta jedna ostala tamo, koliko je tebi ostalo? A trebaš mi gledaš koliko ti je ostalo. To bi sam mi rekao. Nikad. Ajde. Ja moram opet 4, molim vas. 4 opet, molim vas. Ne za to, molim vas. 1! Ne! Ne! A evo sve, gdje sam rekao? Baš je lepo. Ma i neko. Ja ne mogu. Kako retko. Nema sreće. Ajde, može. Ja ću bilo da vam samo bačiti jedan ovdje. Ajde, dobro. Mene sviđa. Ovo se još i novo. Ovo je drugi put. Gospođa je dala prosjeku 10 dinara. Gospođa je rekla kako joj prosjek nije brat, već sestra. Kako je to moguće? Da, što je dala? Dala ju 10 dinara, to jest prosjeku dala 10 dinara. Čakaj bre, žena je nekad dala prosjeku 10 dinara. Da, gospođa je rekla kako joj prosjek nije brat, već sestra. Kako je to moguće? Da nije prosjak, njena sestra. Nije, znate, čekaj, ne kažem. Bila sad daš je dala prosjeku 10 dinara i rekla da nije brat, taj prosjek njoj, nego je sestra. Da, kako je to moguće? Zašto bi ona rekla da je to brat? Pa Nije prosjak je žena. Ako ju nije brat, onda je sestra. To sam tela kažem, mislila sam promenio pol, što sam dala. Ajde žene, imajte broj. Ko? Sve tri. A ovo je glupo, ovo su glupo pitanje. Pa što nam govoriš? Pa zbunite, zato što se zbuni. Ajde, pa da. 3, ne molim, 4, 1. Evo, reci mi da ovo neću. Nije super. Šta je više četiri? Ono što ja ne volim. Mogu da mi probam to? Ne. Ja ne volim druge. Evo, kuka, kuka. Ja sam već probala. Kariba. Pa pogodi pitanje, ne mora da probaš. Ajde, probaj. Probaj to. Uj. A što si uzela? Probaj, ajde. Ako je desetorici muškarca potrebno 10 dana da iskopaju rupu, koliko će biti potrebno petorici muškarca da iskopaju pola rupe? Pa isto. Čekaj, pola rupe. Da. Ali isto 5 muškara. A isto, ne, po Ne, nije. 10 muškarca je potrebno 10 dana da iskopaju rupu. Da. Koliko će petorici muškarca biti potrebno da iskopaju pola rupe? Manje.
Pa ne može da se skopa pola ruke. Pa ne, pola u odnosu na to. Pa, ovdje tako piše. Ko glupo, brate, pa. Kako moram da se glupo? Kako će im trebati da izgubim pola u odnosu na funkcije? Pa ne piše pola u odnosu. Pa je, kako glupo, evo. Što kažeš da su dve glupo? 2. To je čoveč, nema moram jedan. 3. Šta je to ti sad? Šta je to? Meni čovječe, ja nije dužno palo, kako bi... Opet 4, ja ne mogu, ja sam osuđena da mogu 4 raditi. Treći put ko pravo. Lijepo sam. Ovo se kapaš. Ali sad razvali taj već, to ne mogu to tako. Ovo je slatko. Samo meni je ruka. Koliko zemlje možemo izvaditi iz rupe koja je duboka 5 metra, široka 5 metra i visoka 3 metra? Koliko zemlje možemo izvaditi iz rupe? Da. Koja je široka? 5, duboka 5 i visoka 3. A kako možeš da izvadiš zemlje iz rupe, ako je to prazno? Maja pogodila. Okej. Nije ništa mene ne dođe to. Ajde, vadim to. To da, čovjek. Dobro ste razmislila. Uzmeš zemlje iz rupe, a Vuki nema zemlje. A ne možemo zemlje iz brata? 4, 1! Hvala Bogu, imam Kako se tako nadala da nisam 4? Ja sam 3 put sad imala 4. Fuj, ne moram odmah da probaš. Krašače, riba i pile. A to, s tim što ne Pile, neću da probaš. I pile. Mora to. Pile se ruku. Kaži. Ja sam gledala. Ajde, sam rekao. A treći put. Nije prvi put ništa tako. Ako 3 mačke ubiju 3 miša za 3 minuta, koliko je potrebno 100 mačaka da ubije 100 miša? Čekaj, možeš ovo? 300. Ako? 100. Čekaj. 100 mačaka, 100 miša. Ne, stani, ajde ponovno. Da. Ako 3 mačke ubiju 3 miša za 3 minuta, koliko je potrebno da 100 mačaka ubije 100 miša? 3 mačke ubiju 3 miša za 3 minuta. Onda, ako jedna mačka treba da ubije miša minut, a treba... A 100 mačke da ubije, koliko se rekao miša? 100 miša. Pa svako po minut. To je... 100 minuta. Pa 3 minuta. 3 sam rekao. A kako ti... Pa lepo, ako 3 mačke ubiju 3 miša, znači svaka mačka ubije po jednog miša za 3 minuta. I te 100 mačke će svaka da ubije po jednog miša od tih 100 za 3 Ja sam minuta. rekao 3. 3 sam To je svaka mačka će da ubije tih 100 miša za 3 minuta. Ne, po jednog miša svaka mačka. Pa 100 mačka, 100 miša. Ne znam. Ajde. Sve. Pa ti si konačno odgovor rekla 100. Ne, rekla sam prvo 3. Pa Rekla sam onda je, rekla, čula sam i 10. Dobro, ajde, priznaj. Ja ću da bacim ovo. Ja isto, pa ne čuo da čekam, pa nisam jednu prvo. Aleksandra. Što je opet 4. Može? Samo gledaj. Ti Mara može toliko malo. Uzimam ovdje. Dva muškarca su igrala šah. Igrali su po 5 partija i svako je dobio jednaki broj partija.
bez nerešenih i poništenih partija. Kako je to moguće? I svako je dobio jedno. Isto, sve 5 partija. Kako je to moguće? Da. Nije. 2 muškarca su igrala šah. Ne reši. Dobro, dva muškarca se ga. I oboje igrali su 5 partija, oboje su dobili po 5 partija. Da. I nema nijedna nerešena i poništena partija. I poništena. Dobro, znači nijemo poništene ni nerešene. Da. Kako je to moguće? Da. Pa igrali su 5 partija. I svako je pobedio. Ne može. Stani. Pa, igrali, sad. I sad se predstavlja da je tu neko bio još neko treći i taj neko igrao za tog i sad spio što peto koje je ne povezano Ja s mislim da tim. je kao dva Što on kao muškarca. rekao, a Imali su ženu, jednom. šta? Ne može. Pa ti 2 muškarca nisu igrali međusobno, nego su igrali sa nekim drugim. Eto, sam rekao sve, sam rekao sve neko treći koji je igrao sa nekim petim i to što nije rekao, a kao rekao je i... Dobro, ajde vas to jeste pogodili ti. Ja. Četiri. O, to prosto nije, ali To nisam. nisi probala. Pa sam se patila u slatko. Blago tebi, vrati, ja se slatko, pa meni se dovoljno. To ne mogu znati. Ako vam se ovaj video svidio, vi ga lajkajte, komentarišite. I vidimo se u sljedećem klipu. Ćao! It's been a long time since I've seen